Ne znam zašto je sad već to postao običaj, ali kad imamo neku igru, dečki dođu za stol i potpuno su koncentrirani za ono što ih čeka. Tražimo nekoga ko bi mogao raditi u čipki na odjelu ovih ručnih radova. Treba ti sigurno neka švelja, jel? Sad ćemo vidjeti. Ovdje imate igle. Prvi zadatak je napraviti da... ovo. To će biti ono treći level igre ako dođemo do toga. Ali za početak morate navesti konac na iglu, a onda ćete i nešto izvesti pa ćemo na kraju od stručnjaka saznati ko je u tome bio bolji. Može? Ajde. I to nek bude freestyle pa se vi odlučite što želite. Ne rađe da freestyle tadi, nego da to radimo. Da tadi prezentirate svoje djelo. Evo, uzmi ti, Natko. Ja prvi. Pa odlomi konac koliko želim. Nisam da ti treba. 4 sad, imamo 2 igle, šta? Uzmi malo duže. Malo duže, a? Hvala. Ok. Ko je dobro da? Najbolje ti, e tu se... Nema šapcanja. Koji bi da uzmem Zelka 5 isti igala unutra. Ok, da vidimo ko će prije navesti iglu. Ajde, tri, četiri. Vrijeme sad. Keš, ne vidi ja bolje od tebe, Natko. Ma šta sam bolje? Ovo je nemoguće. Daj drugu stranu. Uzeli smo najveću iglu, Natko, molim te. Daj drugu stranu. Ide ova. Malo. Ide ova, ide ova. E, Petko, znaš šta, čućeš. Ma no, ne može ovo. Može. Evo, Keš je brži bio. Ajde. Vidi se. Ali ja sam za ovo debil. Nisi, polako. Neka bola, ima etera, polako. Okej. Okay. Mora emisija 2 hours. Okej, okay. Prvi zadatak smo uspješno odradili, a sad vas molim da fino... Keš je bolje polizo kuna, zato Natko još ne zna, znaš. Čekaj, ništa, ne znam. Jeste, Natko uzu. Jeste imali domaćinstvo u školi? Možeš i to, Marijanto. Mislim da smo premladi za to. Čekaj, sad idem ovo kao gori doli, jel? Ali možeš i ovo što si rekao. Mogu odavde, a? Da. Okej. Okay. Sljedeći vaš zadatak je impresionirati Zelku sa svojim ručnim radom. Znači, u životu nisam radio. Dobro, nije komplicirano. Nije loša. Ako treba napraviti nešto ružno i loše, nije uopće problem. Čekaj, ti ćeš to odmah ono... Pa evo šta, pa radim nešto, kao spajam, jel? Uh-huh. Ja sam... Dobro ovo, Zelka. Je, dobro, ti radiš novčanik. Zelka, iza Eurokovarice. A Natko? Zelka, eto me, sa poreznom karticom, od tebe u ponedljak. Evo ga, to je to. Jel' tako? Evo, novčanik. Kako si iskopirao Keša? Jel, baš, baš krađa. Ovo je krađa ideje. Da, ovo moramo tužiti. Svaka kec napravi stvar. Čipka. A! Ne, nisam. Ne, loše. Ali bitno neki Natko rekao, jel treba... Dobro, Natko, evo je prve obrise napravio. Okej, molim... Pa vidiš što sam na crvi. Zelka, molim te, pokaži u kameru da se vidi. Dobar je, Natko, stigo bi čipku, bi napravio za jedno 20 godina da ovako krene. Ok, a da vidimo Kešov uradak, molim te, evo, pokaži u kameru. Keš je već na prvom sajmu, ima novčani godine. Ova, zove me kad bude ovo. To je to. To je to. Kak je Natko pogledao Keša, Keš lizne Natko odmah liže. Zaboravio si, nisi dugo vidio iglu i konac. Tadija Glasović, Zelka je bio s nama.